Biraz kozor. Jelena Lengold. E pa, dobro vam jutro. I odmah da vam kažem ovo. Ukoliko vam ne prijaju lagane erotske teme u ovako rano zoru, ili imate oko sebe decu mlađu od 10 godina, jer oni stariji već sve znaju i sami, onda lepo promenite stanicu, da ne bude posle da vas nisam upozorila. Važno je se današnjoj komentatorici jednom prilikom desio ovakav slučaj. Prevodili su mi jednu knjigu priča na otmenom viktorijanskom ostrvu po imenu Velika Britanija. U ovom času mi pada na pamet jedna mala digresija. U svojoj knjizi Kako biti stranac, George Mikeš, Mađar koji je dao sve od sebe da postane dobar Englez, u poglavlju koje nosi naslov O seksu, napisao je samo jednu rečenicu. Ljudi na kontinentu imaju seksualni život. Englezi imaju termofore s toplom vodom. Ja nisam spremna u ovo da poverujem, barem ne dok ne proverim. Ali slučaj koji je mene zadesio govori da Mikeš ipak nije bio mnogo daleko od poente. Knjiga koju sam pomenula, a koja je trebala na dotičnom ostrvu da bude prevedena, nosila je naslov po jednoj od priča u njoj. Slučaj je hteo da baš ta priča bude prilično slobodnog erotskog sadržaja. Ostale priče nisu bile takve, ali ova jeste. I naravno da nisam slučajno knjigu po njoj naslovila. Ta je priča, po mom skromnom autorskom mišljenju, trebalo da da izvestan pečat celoj knjizi. Ona je bila njeno ime i prezime, a ime je važan deo svačijeg identiteta, pa i identiteta jedne knjige. Ali Britanci se nisu slagali sa time. Uljudno su me obavestili da će da promene naslov moje knjige, jer, rekoše, ne bi valjalo da se pažnja čitalaca, kritike i može biti celog Downing Streeta skreće nepotrebno baš na jednu, citiram, pornografsku priču, kad ostale priče nisu takve. Pornografska, vrisnuh ja u sebi i virtuelno lupih rukom o sto. Izvinite, ali ja ne pišem pornografiju. Ima razlike između erotike i pornografije, ali izgleda da do ostrva ta nijansa još nije doplivala. Kako god, preganjali smo se neko vreme, izvela sam jedan samoubilački potez zvani ili moj naslov ili zaboravite objavljivanje, pa sam onda 3 dana grickala nokte razmišljajući jesam li ja uopšte normalna, jer san je svakog pisca da objavi knjigu na ostrvu. A ja još nešto izvodim besne gliste i neću da promenim jedan običan bedni naslov. Čekala sam nekoliko dana da uljudni Englezi kažu nešto što bi počinjalo sa "We are very sorry, but unfortunately", ali izgleda da sam imala više sreće nego pameti i to se nije dogodilo. Britanski izdavač je shvatio da je ljuto povredio moja osjećanja, izvinio se i vratio sve na staro. Lepo su mi ponudili neki drugi naslov koji bi me izuzetno originalno stavio pod kišobran Virginia Woolf, ali ako ja to neću, oni će se sa mojom odlukom pomiriti. I tako je knjiga izašla pod svojim starim naslovom. Istine za volju, niko je neće primetiti ni ovako ni onako. Ko bi uopšte u Engleskoj mogao da primeti knjigu iz Srbije, ma kako se ona zvala. Tako da je sve skupa bilo, da se poslužim njihovim Šekspirom, mnogo buke ni oko čega. Ali mene je svakako navalo na razmišljanje o temi gdje je ta granica nakon koje nekome od erotike može da se pričini da je pornografija. I da li je ta granica precizno određena? Da li je svuda ista i univerzalna ili, kako se čini, varira od ulice do ulice, a o kontinentima da i ne govorimo. Jedan od najboljih tekstova ikada napisanih na ovu temu, erotika u književnosti, izašao je iz pera Alberta Mangela, a može se naći kao uvod u antologiju erotskih priča naslovljenu Vrata raja. Možda bi se nekome čak i to učinilo skandalozno, Vrata raja.
Jer kad se nađemo na tom skliskom terenu gde se seks i Bog prepliću ili daleko bilo pobrkaju, tu tek nastaje konfuzija. Ali nećemo u tom pravcu, vratit ćemo se na onu temu erotsko ili pornografsko. Možda će ovo zazvučati paradoksalno, ali napokon sam shvatila. Ono što se u umetnosti istinski osuđuje nije pornografija. Osuda je usmerena pre svega na erotsko. Jer erotska strast je ono čime Eva navodi Adama na njegov svakodnevni pad. Erotsko je ono izdajničko i grešno koje leži u korenu svake mizoginije, svakog straha od ženskih ili mačjih očiju. Erotska želja, a ne pornografska, rezultirala je čitavim tim cenzorskim aparatom koji sebe zavarava da ako zavlada jednom ženom, može zavladati i željom. Što se naravno nikad ne dešava, već samo podstiče novi i novi bes. Šta je pritom problem sa erotikom? Pa verovatno to što u njoj dve jedinke spojene u strastvenom činu pokušavaju da nađu neko dublje razumevanje sebe i drugih. Pokušavaju da spoznaju smisao života, pokušavaju da dosegnu večnost. Pričini im se ponekad da su dotakli i samog Boga ili čak da su besmrtni. Sve same blasfemične ideje koje bi trebalo anatemisati. U pornografiji, međutim, ovakvih problema nemamo. U pornografiji se uredno amputira sve što sa erotikom ima veze i tu se držimo strogo kliničkih pravila koja su prilagođena jednom jedinom cilju, neposrednom seksualnom uzbuđenju. U erotskom činu, zar ne, imali ste želju da ostanete da leškarite još neko vreme i da kontemplirate nad svojom srećom i spokojem ili da s puno razumevanja za ostatak čovečanstva nežno gledate u umiljeto biće kraj sebe. Međutim, u susretu sa pornografijom postoji tačno određeni trenutak kad cijela stvar naprasno postaje potpuno nezanimljiva i gasi se ekspresno jednim pritiskom na dugme. Klik i sve nestaje. Pornografija kao takva uopšte nije opasna. Ona posluži svojoj svrsi i spremna je da se istog časa povuče u mrak u kome je i do tada bila. I zato, ma kako to bilo paradoksalno, Alberto Mangel mi je objasnio. Nije pornografija ta koja je subverzivna. Erotika je subverzivna. U pornografskim romanima, kaže Nabokov u pogovoru za Lolitu, radnja mora da se ograniči na kopulativne kliše. Stil, struktura, mentalna slika nikada ne treba da odvrate čitaoca od mlake požude. Očigledno, Nabokov je znao da pornografija sledi potpuno iste konvencije kao i sva druga dogmatska literatura, pa makar to bile političke proklamacije ili reklamni tekstovi. Međutim, erotska literatura uspostavlja sasvim drugačija pravila, daje rečima novo značenje, a svoga čitaoca obaveštava o nekom znanju koje po svojoj samoj prirodi mora da ostane lično. Ovakvo istraživanje sveta, kaže Mangel, sa jednog centralnog i savršeno privatnog mesta daje erotskoj književnosti priličnu moć. U znamenitoj priči paganski rabin Sinti Jozik, jedne od brojnih talentovanih njujorčanki koje su na svet doneli ruski roditelji, junak priče uvodi eros savršeno uzbudljivo kroz dodir sa hrastom, sledećim rečima. Prstima sam prelazio preko pukotina klinasto pisma njegove kore. Zatim čela naslonjenog na stablo, obgrlio sam ga obema rukama da mu uzme meru. Ruke su mi se spojile s druge strane. Bila je mlada, vitka biljka, nisam znao koje groda. Dohvatio sam najnižu granu i otkinuo list, a onda sam zamišljeno jezikom prelazio po njegovim ivicama da bih mu osetio oblik. Ukus je bio lepljiv i uzbudljivo gorak. Dalje vam neću čitati.
Dosta je za jedno jutro, ipak. Za kraj, to jest za početak vašeg dana, evo još samo ova rečenica, ne mogu se nažalost setiti čije je, ali dobro zvuči. Svaki cvet je polni organ. Setiti se toga svaki put kada pomirišemo ružu. Gošća komentatorica današnjeg Praskozora bila je Jelena Lengold. Priredila Ana Grbac, uredila Biljana Romić.